Dobar dan, sa vama je opet Vladimir iz sela Melenci, u Banatu, Vojvodina, Srbija. Mesec je decembar 2020. godine, doba korone. I više vremena evo provodim u ovoj moje male radionici. Nešto, pravim tako uvek nešto. I evo sad ću vam pokazati, ovu malu autodizelicu, kako sam napravio da može na dva načina da se podiže. Evo, uzeo sam ovo, evo, na prvi način, to vam je slično fabričkom, samo što je ovo kurbla od Gedore, zglob i Gedora. A drugi način je akumulatorskom bušilicom. To već imate na YouTube-u slično. Ovaj, a ja ću vam pokazati evo kako sam ja to napravio. Evo, kao što vidite ovde, nisam teo da sečem i da varim maticu, sve ostalo fabrički, samo sam ugradio ovaj deo što sam pravio, evo kako sam napravio, znači tu je ova produžena matica i dva šrafa, i na maticu se zavari ovaj jedan šraf, evo vidite, jedan dođe tu, jedan se zavari ovde, i to je sve, i stegne se. Evo vidite, vidite kako to izgleda. Evo, sad ću vam pokazati, samo moram s jednom rukom, pošto snimam. Evo, sad ćemo da... Znači, ima i zglob, ako treba ovako pod uglom, znači, pošto znamo da i one stare fabričke kurbe udari se ruka dole u asfalt kad se podiže. Evo vidite kako diže već. Evo vidite. Znači, iskoristiti ovo od Gedora, ovaj, jer više se tako ne koristi, sve se koristi ovaj. Evo, ovaj je drugi način, znači akumulatorska odvijač, evo, bušilica, samo što neko nosi ovo sa sobom u auto, a ja neću nositi sigurno. I ne treba da je nosite, zato sam napravio ono na Gedoru. Evo vidite. Znači, bilo šta da dižete, da li dižete automobil, neku tezgu ili šta ja znam, nešto, gde može ona da podigne dizelica. Znači, evo vidite. Evo. To je sva matematika. Kao što vidite, pozdrav iz Melenaca.